Zvaničnom otvaranju 12. Međunarodnog sajma privrede u Paraćinu prethodio je zabavno-kulturni program ispred Sportsko-rekreativnog centra 7. jul. Padobranci Paraćinskog aerokluba Naša krila spustili su se na plato ispred hale i doneli zastavu sajma, posle čega je program dalje tekao po planu organizatora. Opštine Paraćin prisutne je pozdravio predsednik Saša Paunović. U ime opštine Paraćin želim da pozdravim sve prisutne, da pozdravim sve izlagače, da im poželim uspešan sajam, da sklope nove poslove, da pamte Paraćin i po dobrodošlici i po dobrim ljudima, ali i po uspešno sklopljenim poslovima. Dakle, želim svim izlagačima i svim posetiocima da im ovaj sajam bude uspešan najmanje koliko i prethodno. Zatim se prisutnim izlagačima, gostima i posetiocima obratio i Dejan Jovanović, državni sekretar Ministarstva ekonomije i regionalnog razvoja. Veliko mi je zadovoljstvo da je sajam u Paraćinu postao tradicionalan, takođe da ima međunarodni karakter i da je iz godine u godinu sve više izlagača. To svedoči o tome da ovaj sajam kao manifestacija sve bolje uspeva, ali isto tako svedoči o tome da se privreda Pomoravskog okruga, bez obzira na krizne periode kroz koje smo svi zajedno prošli, uspešno razvija. Više od 8000 privrednih subjekata i preduzetnika posluje u Pomoravskom okrugu. Ja sam siguran da ovakve manifestacije doprinose boljem razvoju pre svega malih i srednjih preduzeća, ali takođe i velike privrede, i nadam se da ćete svi koji ovde učestvujete pronaći puno dobrih kontakata koji će vam doneti još veću prodaju, još bolje poslovanje u narednom periodu i da ćete samim tim i zapošljavati što veći broj ljudi u budućnosti. Želim samo da prenesem jednu poruku na ovom sajmu, pošto je upravo juče Evropska komisija dostavila izveštaj o napretku Srbije u procesu evropskih integracija, da sektor malih i srednjih preduzeća, sektor preduzetništva ima odličnu pozitivnu ocenu Evropske unije i da imamo određena solidna poboljšanja u protekloj godini bez obzira na period svetske ekonomske krize, što ostavlja utisak da će u narednim godinama biti još bolje i da će ovakvi sajmovi imati perspektivu jer će privreda to zahtevati. Presecanjem vrpca iz pogaču svoje zdravicu, 12. Međunarodni sajam privrede u Paraćinu je izvanično otvoren. Kako bi učinili trodnevna sajamska dešavanja interesantnim za oko 150 prisutnih izlagača i privlačnim za posetioce, organizatori su planirali brojne zabavne sadržaje, degustacije proizvoda, humanitarne akcije i iznenađenja. Na 1000 kvadrata u obe hale Sportsko-rekreativnog centra 7. jul postavljeni su štandovi privrednika iz naše i drugih opština i gradova u Srbiji, a na platovu ispred poljoprivredni proizvođači izložili su svoje proizvode i mehanizaciju. U cilju promocije privrednih i turističkih potencijala svoje štandove na sajmu imaju opština Paraćin i opštinska turistička organizacija. Inače, organizator 12. sajma privrede je opšte udruženje privrednika iz Paraćina uz podršku Regionalne privredne komore i Skupštine opštine Paraćin.